veliki pozdrav od Ane i Avdulja. Ima tu meće. Od Loke i Hrvati. Šta ćemo da pričamo? Pa pričaj, to znaš što... Da im pričamo pošto nismo išli u kafe Zale, to znaju svi. Moj muž je napokon došao pameti. Pustio je klošare. Ima svoju ženu, hvala Bogu. Jel' tako? Što sam htio da vidim snimak kafe Zale, a do Loka, i da išem tamo. Bili smo danas, šetili smo cijel dan. Da. Valjda znate ko ja do Loka. Da. Danas moju suprugu Anu, neko to, danas se je rođen, ona je 19 godina i ja bih poručio i svima ovo kafe Zala toliko. Molim vas ko hoće, ko želi, da nas pomognete, Alvida i Ani, moju suprugu, za par dinara, da rekinju, šarite. Ima moj supruga, valjda znate sami. Da nisam vada još ona ima sve. Šaljite, ako me volite, ako ne, pa opet. I trenutaka pijem večeras zbog moj supruga Ana. 15 godina. Svašta pišu ružno za mene, svašta. Ja sam. Daj malo o tome. Pišu svašta ružno za mene. U komentarima pišu sad svašta, da sam te ja okrenula protiv kafe Zale, vam tam. Sad slušajte pravu istinu, zašto je on zapravo otišao, uopće se ne radi, znači da je on zbog mene otišao. Ja znači volim je, prelepa je, nije, da izvinite, nije Srpkinja, nije Ciganka, nego Hrvatika, Osek, znači volim je, a to ne može, znaš kako može samo, po dve ruke da skloni, da je tera, samo ovaj gore Bog, volim je i ko mene mrzi, opet hvala, a ko me voli, ja bih rekao opet hvala, ali verujte mi, nek snima večeras ili sutra dan, tekst, pesmu, i da bokser najjači što kaže, ili Zeka, Velja, ko Sarvandi, ali ja dur više ne ulazim u toga. Ja bih poručio svima ove kafe Zale, nisam te više. Ja bih poručio, ko gleda ovaj snimak od Avdulja Loka, najjači u Srbiju, može da priča sam, može da se slika, a slika moja košta već milione, ni bi